Ahmićeva tvrdi da je on poslao njega da je provocira i vređa. Aneli Ahmić je izgorela zbog Uroša Rajčića, a čitava drama se odigrala u dvorištu dobro poznate Bele kuće. Njenoj svađi se priključila i Lady Di. Ti ne umeš ni da sklopiš dve poluproširene rečenice. Ti meni da dobacuješ, vikao je Uroš. Ti ne smeš da napadaš ni jednog muškarca. Ti napadaš samo žene, rekla je Aneli. Što si izjavljivao da sam ti se sviđala? Mrš smradu jedan, rekla je Aneli. Ja iz poštovanja prema Janjošu te ne diram, a ti meni dobacuješ da sam degenerik. Ja ću sa tobom, seljankom, da raspravljam, rekao je Rajčić. Janjoš ih je huška. Da ti puknem šamar, onesvestio bi se debilu. Ideš uskoro kući, rekla je Aneli. Ti si ženomrzac, rekla je Lady.